Dobar dan, Natkina kuhinja. Danas spremamo burek piramidu. Od sastojaka nam je potrebno, mi smo već počeli da radimo, na 1 decilitar ulja lepo se izdinsta 400 g luka i 600 g mlevenog mesa sa 1 kašikicom šećera i bibera po ukusu. To ćemo, znači, dok luk ne postane staklast, dok se meso lepo ne propraži i ovamo pripremamo polagano. Objašnjavamo, ovde imamo pola kilograma tankih kora, ali da napomenem da nam za ovaj recept sigurno treba 23 lista, što znači tražimo pakovanje od 25 listova. To su tanke kore, znači za pitu. I usputno, kada bude gotov fil za burek, objašnjavamo kakav pravimo namaz. Fil za burek sadrži 2 jajeta, 250 ml jogurta, ovde imamo mešavinu 100 g brašna, 1 prašak za pecivo i pola kašičice soli. Radi se mikserom. Mutimo jaja, jogurt i brašna. Ovako, prilikom pravljanja piramide nama će trebati 10 rolata. Ono što ja radim jeste da svaki list, znači sa 1 kašikom, ne više, da bi, znači evo mrvica, da bi imali da rasporedimo, jer, kažem, treba će 10 rolata i onako kako se pravi piramida. Znači, uzmemo četku da rasporedimo. Za svaki rolat nam treba po 2 lista. Znači, tu sam vam rekla 10 rolata puta 2, to je 20 listova i vidjet ćete, ništa strašno, i vidjet ćete još kako napravimo piramidu. Ukoliko kupite neko pakovanje koje nema 23, onda ćete kupiti još jedno pakovanje od 500 g, pa kako ispadne. Zatim drugi, svaki list se premazuje sa po 1 kašikom supanom. Atraktivno je dosta, lepo za goste. Sad sledeća stvar. Od ove smese uvek ovako promešate zato što se ulje digne. Stavljamo samo na kraj po 3 kašike supene, da bi moglo da bude za sve. Idemo do kraja. I da napomenem da se čvrsto ovako ubija. Tanko, što tanje. I tako radite dok ne napravite 10 rolata. Deset rolata je napravljeno, sad pokazujemo kako pravimo čuvenu piramidu. Stavljamo prvi list, opet sa 1 kašikom, premazujemo. Zatim ide druga. Ako hoćete da iznenadite goste koji vole mleveno meso i burek, a da izgleda to malo drugačije. Znači, 2 lista i sad idemo ovako. Ređamo 4 lista, otprilike da procenimo. 1 list, 2, 3,
Znači malo ih ovako sabijemo. Idemo opet od gore. A sad već polako možete da se opustite za fil pa da uzimate četkom, jer sad smo sigurni da ga ima. Jer smo odradili. Sad 4, idemo 3. Tri lista, opet isti postupak. Lepo natopimo. Bitno je da se svaki premazuje da bi to lepo ulepilo, da piramida zadrži svoj oblik, da posle ne bi pobegli listovi jedni od drugih, a ovoga lepo veže. Znači 4, 3. Sada idemo 2. Premazivanje. Slobodno. Idemo poslednji. Od gore. Natapamo. Sljedeća stvar koja se radi, uzimamo list, prekrivamo, ušuškamo, onda možete slobodno ovako malo rukom da uradite. Fil. Sad, znači, idemo i sa strane, obavezno, od gore, jer sa strane nam je potrebno zato što treba da lepimo ove listove koji su ostali. Šta sada radimo? Sada uzimamo ove listove, prilepimo. Evo ga, dobijemo sad već polako našu piramidu. Lepo rukama to. Sad opet ista stvar. Da se lepo natopi. Mislim da je lepo to iznenađenje i za decu, jer će im biti zanimljivo, da ne bude samo da su piramide, mogu biti torte. Ili one u Egiptu, ko je bio? Ovako. Lepo se. Ima još jedna stvar koju ćemo sad uraditi. Ovo ćemo pokupiti ubrusom sa strane. Ovako. A šta sa ovim korema da radimo? Te su ostale, to su naše mačvanske kore koje imaju fantastičnih 25 listova, gde se zaista može retko naći. Moram da kažem, jer jeste tako. Kad smo ovo sad uradili, ovaj višak zbog prilikom pečenja čisto onako da ne se goreva, pokupite. A sad idemo još jednu stvar. Ulje. I potrebne su 3 kašike od gore ulja da se prelije. Da on dobije tu zlatno-brown boju. Znači, uzimate prvu i odmah se razmazuje.
Možda je čak bolje i ovako lagano, četkom, ovako. Treće. To, ove sa strane se malo zagranu. Sljedeća stvar koju radimo jeste piramidu pečemo na 180 stepeni oko 40 minuta. Piramida, burek je ispečen. Evo ovako možete da vidite kako izgleda i malo što smo odsekli, a ovako to izgleda. Atraktivno, bogato, baš po ukusu. Prijetno, Natina kuhinja.